Njemačke jedinice stići će pred most kroz 7 dana. Most treba srušiti tačno u taj čas. Nemci ga čuvaju kao zenicu oka. Postoji čovjek koji može da nam pomogne. Morate s nama. To je moj most. Ako ga ne srušimo, izginu se 5000 ljudi. To je nesporazum, Tigar. Stani da ti objasnim. Jedino sam tebi rekao koliko će se sad javiti šta. Boris Dvornik, Relja Bašić i Bata Živojinović. Most. Subota u 21.05.